tu? Jesi naš? Ja rekao u kutiju, nego mi ti vjerojatno nisi čuo. Bravo, Ljo. Si uzao sve? Peškir? Bravo. Vidi, ja ne kažem, ali nije realno da ti ne budeš na ovoj listi. Nije realno, prosto nije realno. Ako nešto imaš, imaš to da si šarmantan. Evo sve da nemaš, ne znam, karizmu, neku nešto... Pa baš imam i to. Ali i da nemaš, baš si šarmantan, baš. Ja znam onako kad sam sama sa sobom razmišljala o sebi, o tebi, rekla sam sebi, Bože, kako je šarmantan. Baš sam to rekla sebi, nisam ovako šarmantan u muškarcu. Ne, nego ti kažem, to nije realno. Ja stvarno to... A šta je ovdje realno? Nekada ljubavi, znam da su ljuti sad na tebe, ali realno je. Kazat ćeš ti me svoj šarik kasnije. Idi namješti krevet tamo, ajde. Ne mogu, ljubavi nije završena. A šta ćeš ovdje, ajde. Izađi. Šarmeru moj. Ajde, izađi. Što? Neću. Na čiji krevet sjediš? Ne, ja mislim da je, ne, mislim da muškarci tu od trećeg, četvrtog, samo smo pili.